zapala za oko neka. Proveli ste jedan dan u karantinu. Da, ali bili smo više zaključani. A što se tiče ovih zadruga, kako se kaže, sve su mi skoro iste, mada ne znam, pokušat ću da mi se neko svidi, trenutno mi se nijedna ne sviđa. A što kažeš pokušat ću, jel misliš da je to zato što problem? Već pravi neke priče, malo prije sam bio s jednom UVC-u, hajmo nešto pravi. Sa kojom UVC-u? Reću slobodno, Anita, ali vidim čim ja nisam htio, ide pet muškaraca, hoće s nekim. Čekaj, večera sam čula od nekoliko ljudi da Anita pravi priču. Da. Evo sad čujem i o tebi. To ti je 100% istina. Znači, misliš da ona ulazi sa taktikom da tamo ima vezu, jer to pa, dobro prolazi? Nismo imali onu neku priču, jer sam ovaj usikao zadnjicu, pa je bilo puno novinara. I dok se to sve dešavalo, ona je davala izjave za 10 novinara i svaki put opisala kao nevaspitan, ološ, debil i tako to. A mi kad se čujemo, bude predobra prema meni. Također danas uvedeme UVC. Čekaj, šta ste vi radili u WC-u sada? Pa ništa, htjela je ona da me poljubi, to je to, ništa. Ona je tebe htjela poljubiti? Da. Pa je li te poljubila? Nije me poljubila. Zbog čega? Pa zato što ne želim. Ti ne želiš. Predugo je vremena to i da ja pravim sad priče s nekim, apsolutno nije. Čekaj, ona važi trenutno za jedno od najatraktivnijih noća. A eto, kakva nam je onda sad ova zadruga. Što se tiče djevojaka. Šta znači to? Da su previše slobodne ili što? Pa dobro, što da su slobodne, to se podrazumijeva čim su ušle. Ali ovaj, nisu nešto. Dobro, a s kim ćeš ti onda praviti priču? Pa, ako ti ja nisam ne moram ni s kim praviti priču. Pravit ću priču sam, o sebi. Ja se mogu sam snaći, treba mi djevojke da se snađem, razumiješ, hvala Bogu. Ako bude još bolje, to je to. Jesi upoznao Maju Marinković? A nisam. A šta bi mi rekao ovako o Maju? Pa ne znam što da ti kažem. Jel te malo plaše tako? Čega da me plaši? Daj mi što ja ću. Agresivne, napadne. A nisam ja Filip Car da me grebe udara. Ne bi dozvolio da se... Ma može jedno. Jel bi joj vratio? Može jedno. Ne bi vratio, nisam ta osoba, ali može jedno. Ima drugi način da se vrati. Koji? Ne fizički. Mislim da sam mentalno prejak. Možda i najjači ovdje. Misliš da ćeš izdržati? Ma, apsolutno ću izdržati. I da ne znam koliko duže treba ostati. Bez čega nećeš moći? Mogu bez svega, apsolutno. Znači, mogu bez svega. Koje poruke imaš? Koje? Poruke. Poruke, apsolutno sve. Znači, utorkom kada bude žurka... Biće svega, ali kažu da ima malo alkohola, a ja ne pijem, ja saljevam, najgori od sve djece. Pa tako da možda mi tad budu lijepe ove djevojke. Čekaj, hoćeš onda dolaziti u iskušenje da kradeš svoje cimere? Pa ne znam, to sad ne mogu da ti kažem, zato što mi svi govore brok se kradi, brok se budi ovakav, ja ne znam kako ću ja trčat u prodavnicu, jednostavno nisam taj lik vani. I da kradem i da ovo i da ono, ali kažu unutra sva što radi. Vidit ću. Jel imaš djevojku napolje koja ne, što hvala čekaj? Bogu, ni djevojku, ni ženu. Taj problem u životu nema. A nešto što mi, novinari i moje kolege, možemo da iskopamo od tebi šokantno? Pa, mnogo stvari. Evo, kaži mi sad jednu. Nema šanse. Olakšaj mi da ne pošli. Ne mogu ti olakšati i znam da ćete doći do dosta stvari, ali ja sam spreman da vraćam udarce. Jesi bio u sukobu sa zakonom? Sa zakonom? Ne znam što da ti kažem, ali sam čist. Što se tiče papira, dosije, čist sam apsolutno. A kako onda ne znaš šta da mi kažeš? Znači da sam čist. Dobro. Bitno je biti čist. Dobro, hvala ti puno. Hvala tebi na najboljim pitanjima.